Nalazimo se na snimanju za naslovnu stranu magazina Story. Sa nama su Jelena Tomašević i Ivan Bosičić. Kako se provodite danas ovde sa nama? Odlično. Odlično, zaista. Napolju je sneg i hladno, jer je ovde topla atmosfera. Kako izgledaju praznici u vašem domu? Pa kao i u svakom drugom domu, nekako ta praznična euforija mislim da je prisutna u svim porodicama, tako i kod nas, samo što mi malo više obaveza imamo, pa je teško naravno uskladiti sve sa tim i porodičnim obavezama i profesionalnim, ali nekako uspevamo. Da, u poslednje vreme smo počeli onako malo samostalnije da slavimo praznike. Do sad smo se oslanjali na naše prilično. Trudili smo se da velike praznike provedemo ili u Kragujevcu ili u Užicu. Ove godine smo prvi put slavili sami, imali smo 5 gostiju. Jedna onako mala slava. Isto sad trudimo se da sami onako uređujemo svoje gnezdo i dobro nam ide. Malo po malo, ali nam ide. Malo po malo, ali za početnike smo odlični. Poslednjih par meseci ste se posvetili vežbanju, promenili režim ishrane, rezultati su vidljivi. Koliko vama prija ta promena? Hvala na komplimentu, ali zaista nije sad to nešto, da kažem, neko drastično menjanje životnih navika. Mi se uvek trudimo da se hranimo koliko toliko zdravo i koliko zapravo nam to obaveze nalažu, tako i sa vežbanjem. Nekako smo našli neku meru što se tiče vežbanja, naravno koliko možemo da odvojimo vremena zbog posla i zbog deteta, da ipak ništa ne trpi i ja sam zapravo na 2 puta nedeljno, što i nije puno, ali eto, pošto smo već toliko u medijima i prisutni, ako možemo nekako da utičemo na mlad svet da počne, ako do sad već nisu vodili zdrav način života, evo, apelujemo na njih da ipak povedu računa o zdravlju, jer je to zapravo preventivno za neke druge ozbiljnije stvari koje mogu da se dese. Zato što imamo u porodicama, i Ivan i ja, slučajeve gde se ne vodi zdrav način života i onda to dovede do ozbiljnih posledica. Da, baš smo svedoci onako neke gojaznosti i krhkog zdravlja. Genetski uopšte nismo predisponirani da budemo krhkog zdravlja, pa što ne bi iskoristili to da budemo čelični ljudi. Šalim se, meni to prija baš onako iz aspekta što malo promenim okolinu u kojoj sam. Znate, i ako radim u pozorištu, i ako snimam, i ako sinhronizujem crtaće ili ne znam, bavim se malo muzikom, sve sam među umetnicima. A znate, odete među tamo neke ljude koji postižu sportske rezultate i razmišljaju drugačije. Mene to lično onako ozdravi kao muškarca, baš me to društvo mi onako da neku potpuno drugu dimenziju. Tako da ja, pored tog zdravog telesnog, i takako vidim i zdravo psihičko i duhovno. Jelena, vi ste i član žirija u Pinkovim zvezdicama. Kako biste opisali to iskustvo? Zaista pratiti napredak dece iz emisije u emisiju je nešto što je fenomenalno i ja sam tu da podržim te mlade ljude i da navijam za njih i zapravo i svi članovi u žiriju su apsolutno onako ohrabrujući za svu dečicu, zato što oni su mali, oni tek treba da završe školu, da sazru, da prođu kroz pubertet i tek onda da postanu zvezde. Tako da je sve ovo jedna velika zabava i stalno im napominjemo da moraju da dođu tu pripremljeni psihički, da su došli zapravo da se zabave, da upoznaju sebe kao ličnosti, da vide koliki su njihovi domeni što se tiče pevanja i uopšte njihovog talenta i koliko još treba da rade na sebi. Tako da je sve to jedan, da kažem, eksperimentalni program i za sve nas i za sve njih. Ivane, vi ste u Urgentnom centru, trenutno glumite. Koliko vam prija ta uloga koja se znatno razlikuje od vaših prethodnih? Mnogo mi prija, zato što je, volim da kažem, to je žargonska uloga. Konačno sam progovorio nekim savremenim jezikom i imam ritam nekog savremenog čoveka. Što ne znači da mi nije ona epoha prijala, ali promena svakako da prija. A vidim da je publici vrlo intrigantno to, cela ta priča. Svi su unapred malo osudili ovaj projekat, bili u smislu ko će sad da gleda bolnicu, krv, dosta nam je toga, međutim nije. Bez obzira što je priča, se zove Urgentni centar, što je smeštena u bolnicu, to je priča o Srbiji danas, o nadi, o borbi za život, o tome kako možemo da budemo jaki u najgorim mogućim situacijama, možemo da se izborimo i kad nam svi kažu nema spasa. Kakvi su planovi za 2015. Ja zaista mislim da je zdravlje na prvom mestu, to nije fraza, to je stvarno u današnje vreme luksuz biti zdrav i nemati drugih problema.
Album sam završila, tako da uskoro ću ga objaviti i više bih se nekako pozabavila tim koncertnim aktivnostima, tako da to su neki planovi. Da, ja ću 20. februara imati premijeru u Narodnom pozorištu Čudo u Šarganu, Ljube Simovića u režiji Egona Savina i nastavljamo snimanje Urgentnog centra.